Koja je uloga Ramuša Haradinaja u trgovini organima? Da li ćemo se zbog toga suditi u Hagu pred specijalnim sudom za zločine OVK? Ko će da zaštiti svedoke u slučaju Žuta kuća? Znamo li gde su masovne grobnice Srba na Kosovu i u Albaniji? To su samo neka od pitanja za Nebojšu Čovića, bivšeg šefa Koordinacionog centra za Kosovo i Metohiju. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro. Pa evo, pre nekoliko trenutaka smo prelistavali novine, štampani mediji poslednjih dana bruje ponovo o slučaju Žute kuće. Evo sad dok smo se pripremali, vi kažete tako, eto, s vremena na vreme se mi ponovo osvrnemo na slučaj za koji znamo 20. godina, ali za koji takođe tih 20 godina ne postoji nikakva reakcija suda. Da, s vremena na vreme naravno naiđe kao talas neki. Jel? Dobro, mislim da je ovo inicirano sada najnovijim događajima dole u Prištini. Kojim događajima? Šta mislite da je? Pa najnoviji događaji su pozivi tog njihovog Haškog suda na razgovore određenog broja lica, to je negde preko 70. Vidim da će ići i ova zamenica, sad je to najnovije, kako se zove, iza AK. Jedan od elemenata svega onoga što se dogodilo na Kosovu i Metohiji, a mislim da nije istražen i da nije pravno procesuiran do kraja, to je upravo ova trgovina organima. Mislim da je to jako puno godina unazad prikrivano, delimično otvoreno preko Dika Martija i njegove istrage. Delimično se tu došlo do novih podataka, mada evo, ja sam se bavio tim poslom negde od 2001. godine. Imali smo indicije, davali smo podatke. Takođe znam... Koji ste vi tada podatke imali, a šta je to novo što... Dolazilo je dosta ljudi od OZDO koji su nam pričali kako postoje zatvori, tajni zatvori gde su otimani ljudi, gde su koncentrisani, kako su ih prevozili u Albaniju i tako dalje. Da su se braća Haradina navodila kao... Da, uvek su oni bili, znači i ovaj Ramuš i ovaj Daut, a pojavljivo se i Tači, pravo da vam kažem, i Kadri Veselji. Znači da su bile priče ljudi koji su ne možda lično doživjeli. Teško da ste mogli da dođete do određene dokumentacije. Umeđu vremenu je naravno to krenulo malo više da se analizira. Mislim da smo i to dali. Jose Baraybar, izvinjavam se ako grešim njegovo ime, to je forenzičar iz Španije koji je radio u UMNIK-u, koji je napisao detaljan izveštaj i poslao ga tadašnjem tužiocu UMNIK-a, to je bio Clint Williams. I ovo što sad čitate, mislim sad Blic, Srna je pokrenula čitavu jeste lavinu tih informacija. To je sve iz tog izveštaja. Taj izveštaj nije mladi izveštaj, da ga tako nazovem. Znači, on je pravljen tamo 2002. 2003. To je bilo sakriveno u velikoj meri. Pokušali smo i u Kuksu i u Tropoji da fizički dođemo u tom vremenu. To je bio onako uzbudljiv događaj, izvukli smo glavu. Mislim da na tom prostoru Kuksa i Tropoje prostoje tajne grobnice gde su sahranjivani ovi mučenici. Da je sad evidentno da je relacija bila Tirana i Stambul, delimično Skoplje i Stambul. Da je proštala sam albanska služba aktivno učestvovala. Da je Šik albanski učestvovao, čim pomenete Šika, onda ne možete da zaobiđete ni Kadrija Veselija. Znači jedna opasna organizacija i nešto što je, pa ne znam kad se to ikada dogodilo u bilo kom ratu, u bilo kom sukobu, nešto, kako bih nazvao, nemam reč, odvratno. Mislim da treba otkopati te grobnice ukoliko nisu dislocirane dole u reonu Kuksa, Tropoje, znači severnog dela Albanije. Mislite da je sada stvorena međunarodna... Imate učešće turskih doktora, imate učešće australijskih doktora. Znači, mislim da međunarodna zajednica mora da shvati da je ovo jako važan posao i da je to izuzetno važna moralna dimenzija. Znate šta znači ubijati ljude, uzimati im organe? Mislim da je to nova dimenzija Haškog tribunala, onog specijalnog Haškog suda koji radi po zakonima Kosova. Vidjet ćemo dok li će on doći. Iskreno se nadam da će najodgovorniji odgovarati. Zna li se koliko je Srba ubijeno? Zna li se za koliko se Srba sumnja? Pa ja mislim da se operiše sa nekom cifrom između 250 i 300. Moguće je da je nešto više, moguće je da je nešto manje, ali ono što je takođe jako ružno, to su sve birani ljudi, da kažem, uzrasta od 25 do 35 godina. Pretežno muškarci, nešto manje je bilo žena.
To su stravične scene i mislim da se to mora dovesti do kraja. I zamislite, čovek koji je to organizovao, on je bio jedan od ključnih organizatora. To je Ramuš Haradinaj. Nam je sad predsjednik vlade, doduše podnese ostavku na prostoru Kosova i Metohije. Naši istražni organi treba da daju svu dokumentaciju i, boga mi, mislim da je jako važno da se ide i medijski. Evo, samo da vas pitam, u stvari, dve stvari. Da li mislite da će sada ova afera na neki način politički ugroziti Haradinaja ukoliko budu izbori kao što je najavljeno u septembru? Mislite da će se to odraziti, da će glasači ga kazniti za ovo? Što se tiče Albanaca, ne verujem da će ovo negativno uticati. Vi da li imate specifičan politički ambijent? Znate, ljudima je dole malte nezabranjeno da misle svojom glavom. Oni koji misle svojom glavom, oni koji bi želeli da kažu, oni koji se ne slažu sa ovakvim horor događajima, moraju da ćute. Znate, ubijeno je puno svedoka. Drugo, dole je vladavina mafije, sasvim evidentno. Haradinaj, naravno, vi dole imate tri elementa. Trenutno Tači pokušava da napravi vladu bez Haradinaja, što mu onako ne ide baš kako treba. Vidim juče Palmer dao izjavu, što je onako poruka između redova Amerikanaca da se nadaju da će Kosovo dobiti novu vladu. Nije pominjao izbore, što je takođe poruka da se pokuša da se ne ide na izbore. Jel Haradinaj... Moguće varijanta da se žrtvuje Haradinaj da bi se rešilo? Moguće. Nema tu ljubavi, da vam kažem. Mislim, to ko misli da vas oni obožavaju beskonačno, jako puno greši. Ali probaće, znači, da idu bez izbora, jer je procena da bi na izborima Haradinaj osvojio jako puno glasova. Videli ste ovaj Albin Kurti, samoopredeljenje optužuje Haradinaja, ja mislim s pravom, da on sad pokušava da igra igru sa Ustavnim sudom, da bi dobio tehnički mandat, da bi mogao dalje da vlada, odnosno da koristi javne resurse za predizbornu kampanju. Amerikanac ovaj Palmer je juče takođe rekao da se nada da će dobiti vladu koja će ukinuti takse, što je preduslov nastavka daljeg dijaloga. Mislim da naša pozicija mora da bude potpuno aktivna, jer nije sasvim svejedno ko će, ako bude ili ako ne bude izbora, dalje nastaviti da vrši vlast na prostoru Kosova i Metohije kada pričamo o Albancima. Mislite, nije svejedno u odnosu na Beograd? Nije svejedno u odnosu na Beograd. I ako dođe Tači, da kažemo, onda će se vrlo brzo ukinuti takse. Mi već sad imamo pripremljenu strategiju kako funkcionišemo dalje. Onda su čak moguće varijante i blitzkriga, sazivanje ili pozivanja po principu Daytona, ajmo da se dogovorimo, znamo otprilike šta to znači, da li će se ići u razgraničenje, podele i tako dalje. Mislim da je jako važno da mi imamo aktivan pristup, da imamo jedan analitički tim koji prikuplja sve te podatke i koji ih analizira i postavlja strateške korake koji su izuzetno važni za prostor Kosova i Metohije. Mislim, znate, imate još jednu dimenziju, to je sve ovo što nam se događalo, takse, pa izbori, sad dole ostavke i tako dalje, evidentno predstavlja kupovinu vremena. Određene strukture duboke države, a i Albanaca, vidite, šef te obaveštajnih službi je ovaj John Ratcliffe, čovek koji je kongresmen i koji je direktno finansiran u kampanjama od strane Albanaca. Znači, oni isto tako rade na finansiranju i ubacivanju ljudi koji su njima naklonjeni u američkoj administraciji, računajući da će Trump otići 2020. i da će se time promeniti određeni pristup. Jer Trump jednostavno ima onaj surovi pragmatizam, ne pada neke srceparajuće priče, on ide pragmatično. Ovaj Ratcliffe je njegov čovek, on ga je izuzetno mnogo branio Trumpa i založio se kad je bilo saslušanje ovog specijalnog sudije Millera u vezi ruskog uticaja. No, znamo da kod Trumpa ti lični odnosi baš i ne traju dugo. Znači, to je pokušaj kupovine vremena da se dobije nekakva nova struktura i kod Amerikanaca.
Vidjet ćemo kako će ići, ali mi u svakom slučaju ne smemo da budemo reaktivni, nego potpuno aktivni. Naš pristup mora da bude takav da oni idu, da oni reaguju na naše akcije, a ne mi na njihove. Takse pa sad kukamo, ja ovridi takse. Takse pa sad kukamo, izgubili smo 10-60 miliona evra. Nisu male pare, ali ako je srpska privreda zavisna toliko od Kosova i Metohije, onda gotovo bolje da i nema srpske privrede. Ja lično mislim da Kosovo nema privredu i nema ekonomiju i nema ekonomsku održivost u perspektivi bez Srbije, koja je glavni igrač i u ekonomskom i u svakom drugom pogledu. I to ništa nije nadobudno, nego to su jednostavno činjenice. Šta oni proizvode? Ako ne računate za proizvodnju, prepakivanje droge, oružija, trgovine ljudima i tako. Šta da, proizvode? Pored te cifre koje je navedena juče koliko Srbija gubi, navedena je također koliko Kosovo. Pitanje je šta gubimo, da li je to izgubljeno ili vidjet ćemo. Da. I da se osvrnemo na kratko i na još jednu temu o kojoj pišu domaći mediji, to je prisluškivanje. Juče smo imali obraćanje predsjednika Srbije koje kaže da su ga prisluškivali 24 godine, odnosno da su prisluškivane diplomate sa kojima je on imao kontakte. Pa kakve informacije vi imate dok ste bili potpredsjednik Đinđićeve vlade? Ja imam informacije, ajde da kažem, iz ličnog iskustva, a to je da sam posle 5. oktobra 2000. godine, ono kad su otvoreni dosijeji, video da sam zapravo i prisluškivan i praćen i analiziran i tako dalje, da su to službe radile. To je onako jedna interesantna dokumentacija, negde oko 2 registratora, 3. Ono, barem što sam uspeo da vidim. Znam da je u vreme tamo naše, kad smo mi bili DOS-a, bilo raznoraznih afera, ako se sećate, da li i čak i tajnih centara za prisluškivanje. Mislim da je nedostojno i praćenje i prisluškivanje ukoliko ne postoji nalog. Konkretno ovo o čemu je Vučić pričao, to je apsolutno tačno. I tačno je da postoji više ljudi osim ovih dvoje, troje koji su prijavljeni. Da, koji su također slušani i praćeni. Ne znam da li je naveo baš sva imena svih ljudi koji su slušani i praćeni. I tačno je da u tom periodu, tamo negde intenzivno od 2008. do 2012. su faktički postojali spinovi i strategije kako ocrniti ljude, kako napraviti od ljudi kriminalce i kako projektovati jedan takav pristup i sistemom prisluškivanja i sistemom davanja javnih lažnih obezbeđenja. Naravno, tu bez medija ne možete ništa da radite. Da li se to nastavlja i danas, ne znam, ali nismo mi samo prisluškivani i praćeni od strane samo naše službe. Ja mislim da se tu radi o više stereo varijanti na ovom prostoru. Doći ćemo i do tih imena i verujem da ćemo doći i do analize. Da li je to običajna praksa? Potrudit ću se da tu jako puno doprinesem, jer mislim da ima jako mračnih stvari. Znate, poštovaću ono o mrtvima sve najbolje, ali imaću u vidu i ono Tijanićevo o mrtvima samo istina. Neki šefovi biroa za bezbednost nisu više među živima, ali su se mnogo razigrali i zaigrali i pravili puno spinovanje i naneli jako puno opasne štete ljudima i njihovim porodicama, uključujući i određene medijske grupe. Biti na vlasti i vršiti funkciju nije igra, nego je odgovoran posao, a naročito je odgovoran posao u Srbiji koja se nalazi u grotlu velikih problema koji direktno utiču i na nacionalno i državno pitanje. Mi smo napadnuti i sa te strane. Da li je uobičajena praksa da kada nove diplomate dođu u zemlju, da ih služba državne bezbednosti po defoltu prati, odnosno prisluškuje? Mnogi su obrazložili razlog zašto su ove diplomate koje je predsednik naveo. Tu su uvek prisutne mere reciprociteta. Znači, kako oni rade sa našim diplomatama, tako se i ovde radi sa njihovim diplomatama. Nije baš uobičajeno, ajde da ne mistifikujemo stvar, da svako bude zakačen i nakačen. Nije, znate, čuo sam komentare kao prisluškivan je zato što je imao kontakte sa ljudima iz kriminalnog miljeja. A onda kad izanalizirate da li je neko od tih ljudi bio baš i saslušan ili procesuiran, onda vidite da nije. I tako dalje. Mislim, ovo je velika tema i o toj temi trebalo bi da raspravimo određene
stvari i da najzad dođemo do toga da te službe budu u funkciji zaštite državnih i nacionalnih interesa, a ne pojedinačnih kompromitovanja. Nije za državu i za naciju interesantno gde smo mi, gde ste vi proveli noćas, gde sam ja proveo noćas. Jedino ako nisam bio ili niste bili u nekakvim kombinacijama političkim. Nije interesantno da li ste naručivali muziku ili niste naručivali muziku, što bi moglo da se upotrebi za naslovne strane, ne znam, raznih medija. U smislu diskriminacije lične i porodične. Vidite da se ovde ušlo, da ovde više nema granice. Znači, napadnuta je i porodica, napadnuto je bukvalno sve. To mora jednostavno da se prekine i da se dođe do elementarne političke kulture, kako funkcionišemo. Ako sam ja funkcioner, nije moja porodica kriva za to i ne treba da ispašta i obrnuto. Jedan deo javnosti se pita da li je predsednik Srbije smeo da iznese te podatke javno zato što je taj dokument imao oznaku državna tajna, s tim da je on kao predsednik mogao jedini da uradi takozvani opoziv toga, odnosno da skine. Ne znam kako o kom dokumentu se radi, ali moram iz ličnog iskustva da vam kažem da su pečati državne i službene tajne udarani na svakojaka dokumenta, kako kojima je odgovaralo ili kako je nekakvim uticajnim, u tom trenutku uticajnim pojedincima odgovaralo. Kako da znamo koji su zaista, ako je na sve? Pa oni koji se bave time evidentno znaju. I mislim da ovo što je Vučić pročitao, po meni nije državna tajna. Verujte. Zašto bi bila državna tajna? Zašto je udaran pečat državne tajne? Otkriveni su neki detalji poslovanja službe državne bezbednosti. I još neki dokument. Da zna na koji način služba državne bezbednosti funkcioniš. Mehanizam i tehnologiju ne bi morala da zna, ali mi se ovde sad prebacujemo na službu državne bezbednosti. U redu, to rade profesionalci, ali ima neki političari, to ne rađaju. Neki šefovi koji su vezani sa određenim političkim strukturama. To je ono malo što smo pričali. Ne postoji državna bezbednost da bi uhodila, ne znam, političke protivnike, da li iz pozicije, da li iz opozicije. Ne postoji državna bezbednost, a nije određena tužilaštva da bi punila naslovne strane medija, nego postoji da štiti državu. Vodeći računa da i o tim elementima možemo i taj službe da analiziramo i sa aspekta nepotizma i mnogo drugih stvari. Ali da ne ulazimo, kratak nam je termin. Ja ne mislim da je ovde neki problem državne tajne. Nikakav problem. Samo da vas vidim, dok ste bili u poziciji, vas vlas prisluškivala to kada ste rekao sam vam, to kada ste otvorili. Prisluškivala me, a prisluškivali su me posle i ovi s kojima sam zajedno radio, ti što su tad postojali nekakvi centri. Tako da Srbi vole to da mistifikuju. Srbi vole da nešto slušaju, da izmišljaju te priče. Znate, Srbi vole da preko medija proglašavaju sude, presuđuju. I kao da, znate, oni koji to rade, verovatno isto imaju porodice. A pri tome nanesu jako, jako puno štete. Tako da uopšte se zbog toga ne uzbuđujem, pravo da vam kažem. To mi je postao sastavni deo javnog života. Šta, malte ne kriteriju vam je, ako vas ne prisluškuju, ništa ne vredi. Da. Gospodin Čoviću, hvala vam što ste bili jutra na prvi.